Ne znam, jesam prlje po leđima. Jesi. Mogu i da zoomiram samo, ali nije važno toliko. Ima malo. U redu? Jeste. To je za uspomen. Mirjana, gledajte majka, ovdje je to goje. To je čuk-čuk. Živeli. To, a ti nećeš. Kaži mi, koju ta kartica ima za snimanje? Koji medij? Ima karticu u listu ili... Pridrži da ja sad na nišani, da želi. To je jabuka. Kalvados, jel? Neki kaže. Kaži mi, ovo ima memorijsku karticu ili šta ima? Da. Koliko je teško? 4 gigabajta. 4 gigabajta. Koliko može ti? Može tu dosta stvarno. Pa može mnogo, evo, snimam se nego je baterija slaba. Ono kao ucrtana staza u kar. Nađeš marker, ono jedan šumi, ono već kad se penje ima markacije, one kako ste primetili. Tek od jedne livade, kad se spuštaš dole, pa onda kreneš da se penješ, ne tek smo tu naleteli na markaciju, znači dotle ništa. To je jedan, dva komoda, ništa. Na svaki 700 metra. Baš je... No dobro. Da. Evo ti pregledaj malo sličice. Daj se. Recimo mojte gore Vidikovac u samom kraju, tako? To mi je baš bilo milino. Nismo neki Vidikovac su našli, ali... Aha, pa vi ste onda već prošli, vi se malo vidi. Da. A vi ste odakle ne vrlo malo. Ma znam, ali kažem da smo učili. Hvala ti. Da, to je iz onih davnih vremena. Rašica. Što je kvalitet čovjek. Da, vidiš, mi gubi boju, niti... Da. Vi 20 ili više. Nije nego 20, jedno 25. Dobro ste čovjek. Možeš? Eto tako, nešto, osmehni se. Moraš nešto da lupim. Pa evo, da lupim. Hajde, dobro. Odlično. Molim? Gotovo. Branislava. Mah. Šta da baš, evo da ti. Tak. Dobar dan.
Šta je? Jedan je tak dosta za rad. Ne može ga pališ. Makri. Zato što izluni, evo ne ima da će se prste. Bane. To što ste nama rekli, ja ću ribu ako ima. Koti treba da kažemo ko ti kuću na brodu. Koja mira? Kaži mi no. Ovo je negdje pada temperatura. 10-ak. Pečeni, a nisu slani. Ja nisam to lijepo. Jesi pusti, stvari možda su ja sam pečene pojela, su Miro, koliko si već ovdje? 2 dana. Eto, poslao Dragan, stari biciklisti planinari, Nensi, Brana i Belisima. Da su Belisima. Svi iz Pobjede, ne? Pobjede. Nije. Recimo. Recimo. Kiš. Ali? Pa ne znam, jedino ako bi me odvela ti tamo. Dobro, posle. Šta da radimo? Morat ćemo negdje drugdje. Malo proje. Prijatelj se na pola metra i malo vam cepa, ćemo udariti.